morate ipak dripačke. Od sranja se ne beži i sve što imaš reši. Ako ne možeš sam, ako nije tvoj dan, s nekim se poveži. Od sranja se ne beži i sve što imaš reši. Ako ne možeš sam, ako nije tvoj dan, s nekim se poveži. Nego baš pre neki dan po kraju nešto šetao, tu dole kod mene na uglu iz dosade zablejao. Sunce bilo jako, ja isključio se zverao, dobacivo gospođama, znam da nisam trebao. Kad digla se prašina, kola staju ispred mene, mi ulazi područno, ne znam normalno da skrene. Podam kroz šiber, šta je, al te neko juri, kaže već 3 sata ispred gajbe stoji mi panduri. Pa šta je bilo, šta si zastro, šta si sad poludio? Ne znam, jesi normalno, evo sad sam se probudio. Dobro, čekaj, stani, čekaj, sve ćemo da sredimo. Nismo indijanci tu od Murije da bežimo, nego samo lagano, bez ikakve panike. Dok eve vrosime, idemo do njihove stanice da popričamo s njima kada ne nose utoke. Imam neke ljude tamo, duguju mi usluge. Od sranja se ne beži i sve što imaš reši. Ako ne možeš sam, ako nije tvoj dan, s nekim se poveži. Od sranja se ne beži i sve što imaš reši. Ako ne možeš sam, ako nije tvoj dan, s nekim se poveži. Evo, ovako da vam priznam, nekad mislim da sve znam, da sam iznad svega namazan i da baš sve mogu sam. Al onda dođe onaj dan kad sam lego mrtav umoran, pa sam celo jutro bunovan, a i grad je nešto sumoran. Samo pakujem probleme, sve se svalilo na mene, a što od ruke mi ne ide, nego što ništa ni da krene. Onda ja dok tako lutam krajem zaglavim na teren, sednem posle pola čuki, uhvati sebe da se smejem. Ista izguljena klupa, ista iz detinjstva grupa, isto ljuta, isto luda, mi smo isto 300 čuda i puno truda treba će, al bar nisam više smoren. I ovaj ružni dan sad je za akciju ko stvoren. Od sranja se ne beži, sve što imaš reši. Ako ne možeš sam, ako nije tvoj dan, s nekim se poveži. Od sranja se ne beži, sve što imaš reši. Ako ne možeš sam, ako nije tvoj dan, s nekim se poveži. Znaš ona jutra kad se probudiš prazan, prazan kao flaše od sinoć što se vuku po podu. Prazan ti je i krevet, nema je da te povuče nazad, pa samo sediš prazne glave dok obaveze zovu. I onda prođe ceo dan, da ne znaš gde je otišao. I dođe onaj moment kada ne izdrž te uhvati, kada umoran si, spavati se ne možeš, da dozvoliš da ne izađeš negdje, samo malo svest da pomudiš. Pa pozoveš ekipu da vidiš gde je ko, šta se radi, gde se krije, možda ima neka akcija da posle dana punog cimanja i bezvoljnog tinjanja barem neki osmeh uhvatiš, makar ga lovio do svitanja. Uvek nađe se neko, a da nije bilo ko, da se pridruži za stolom, da podeli taj ples sa tobom, da od sranja svih mogućih i stanja u koje se dovodiš izvučeš taman toliko da barem sutra jutro ispuniš. Od sranja se ne beži i sve što